9 je sati, 4 minuta, 10 stepeni u gradu. Kažu meteorolozi danas 24 do 29 stepeni. Ako ste meteoropata, verovatno imate problem. Ne pitajte kako znam, s obzirom da eto, meteorolozi kažu sutra promjena vremena, pad temperature, kiša, za sve one koji to osjećaju onako u svom organizmu znaju o čemu pričam, ali pomenu smo jutro, odnosno i jedna od gospođa je zvala da ispriča slučaj njene ćerke, kako je lekari već duže vreme ne mogu da pronađu nikakvu dijagnozu šta se s njom dešava, pa je rekla da prosto možda tu negde preventivni pregledi nisu tako dobri kao što se čini. Možda u nekim situacijama kada je možda je situacija teža, pa eto, ne može se uspostaviti dijagnoza, ali to nema veze sa preventivnim pregledima. Možda se to zaista tako čini, ali preventivni pregledi su jako važni iz mnogo razloga. Presek stanja organizma je nešto što nam daje polaznu tačku na osnovu koje može da se ili situacija samo prati ili krene u lečenje i u neku intervenciju koja može i da spasi život. Zato mi stalno i govorimo o preventivnim pregledima koje Niški dom zdravlja organizuje jako dugo, ja više ne znam koliko je to godina i u kontinuitetu, čak i u vreme korone. I u preventivnim pregledima ćemo govoriti i danas sa nama doktorica Nevena Simović iz Niškog doma zdravlja. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Bolje vas našla. Eto, kažem, neki, eto, poput naše gledateljke koja je negde, ima žena problem jer njenoj ćerki ne može niko da postavi dijagnozu, stalno je prebacio iz nekih specijalističkih službi u druge specijalističke službe, nezavisno od objekta, da li je to primarna ili tercijalna zdravstvena zaštita. Možda se i ljudi tako nekad pokolebaju pa kažu, ba čemu odlazak od lekara, ako eto, vidite, ne može da se dođe do dijagnoze. Međutim, to budu nekad, dese se i takve stvari, ali budu ipak ređi slučajevi od onih gde se uhvati sve na vreme i prosto spasi se život. Tako je. Uglavnom se radi o, mi govorimo o većinskom stanovništvu gde je stvarno potrebna prevencija, gde su preventivni pregledi od ključnog značaja za njihovo zdravlje i za, u krajnjem slučaju, njihov život. Tako da u svakom slučaju ne treba podceniti, ne treba prenebregnuti značaj preventivnih pregleda kojih se mi držimo i dalje ćemo se držati i dalje raditi na tome. U svakom slučaju, sve ono što se otkrije i dijagnostikuje na vreme se leči, tako da je velika, velika verovatnoća i potpunog izlečenja ili ublažiti tok, a u svakom slučaju nama je cilj produženja obezbediti kvalitet bolji života i dužinu života. Da, evo, da se prosto naslonimo na tu priču o preventivnim pregledima. Nešto mi je drugo u glavi, ali o tome ćemo malo kasnije kad već pričamo o preventivnim pregledima. Proteklog vikenda rađeni su preventivni pregledi štitne žlezde, koji su podrazumevali, pretpostavljam, ultrazvuk, je li tako? Tako je. Dom zdravlja naravno podržava sve inicijative i akcije koje dolaze od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, koji su i ovog puta, kao i prošlog vikenda, bili inicijatori preventivnih pregleda. U toku prošlog vikenda Dom zdravlja Niš priključio se akciji u kojoj su bile uključene 150 doma zdravlja u Srbiji, gde smo radili ultrazvuk dojke i PSA, a ovog vikenda radili smo laboratorijsku analizu hormona štitne žlezde i radio se ultrazvuk štitne žlezde. Malo se ili možda nedovoljno priča o štitnoj žlezdi kao regulatoru metabolizma i uopšte funkcionisanja organizma i do čega zapravo može da dovede poremećaj rada štitne žlezde. Pretpostavljam da je upravo zbog toga i ova akcija organizovana. Koliko su se ljudi odazvali? Koliko je ljudi došlo? Tako je. U svakom slučaju i Ministarstvo zdravlja i stručnjaci koji se bave javnim zdravljem i zdravstvenom problematikom stanovništva došli su do zaključka da je u velikom značaju štitne žlezde onome što
može dovesti poremećaj u funkciji rada štitne žlezde, tako da je u svakom slučaju i nesumnjivo značaj ovih pregleda, a i oni nisu slučajno organizovani, znači to samo govori o značaju svega ovoga i o značaju rane dijagnostike tih problema i u radu štitne žlezde. Inače, jako je veliko interesovanje bilo naših sugrađana, imajući u vidu da nije bilo ograničenja u pogledu starosne dobi, nije bilo ograničenja po pitanju pola, znači apsolutno svi građani mogli su da dođu i da urade ove preventivne preglede. Inače, jako je veliko interesovanje bilo urađene maltene 2000 uzorkovanja laboratorijskih za hormone štitne žlezde, tačnije to je 1913 analize urađeno, a što se tiče ultrazvuka štitne žlezde, urađeno je 903 ultrazvučnih pregleda, što je, morate se složiti, stvarno impozantna cifra. I ja gledam iz ugla izvršioca i organizatora cele ove akcije kada je Dom zdravlja Niš u pitanju, da je ovo apsolutno velika organizacija i veliki broj ljudi angažovan i veliki broj ljudi se trudio da se sve ovo uradi i da bude kako treba. Kako sam dobro razumela, ponovit će se ova akcija? Tako je. Zbog velikog interesovanja naših sugrađana i velikog broja ljudi koji su uradili hormone štitne žlezde, a nisu stigli da prosto iz tehničkih i svih razloga ostalih nisu stigli, nisu mogli da dođu na red da urade i ultrazvučni pregled štitne žlezde, za njih ćemo organizovati 25. novembra ultrazvučni pregled štitne žlezde i to će biti u Domu zdravlja Niš, odeljenje za radiološku dijagnostiku od 7 do 19 časova. Znači, potrebne su osobe koje su uradile u toku ove akcije hormone štitne žlezde da ponesu te svoje rezultate i dođu u Dom zdravlja da bi im se uradio i ultrazvučni pregled. Što se tiče drugih aktivnosti, ja nešto malo pre kao komentarista smo ovde, trebalo bi da bude sezona gripa, međutim ovo lepo vreme je, pretpostavljam, malo prolongiralo i tu sezonu, ali stomačni virusi su nešto što poprilično vlada, jer se vidi veći broj pacijenata, se osjeća veći broj pacijenata u domu zdravlja. Nešto postoji blago povećanje, ali ništa da to baš toliko alarmantno odskače od običajnih pregleda za ovo doba godine. Naravno da su sada aktuelne te virusne infekcije i gornjih respiratornih puteva i stomačni virusi, ali to je u ovo vreme viroza, u ovo vreme ovako promenljivih temperaturnih tih i velikih oscilacija temperaturnih spoljašnjih i očekivano. Tako da prosto završeni su godišnji odmor i uglavnom su tu lekari i medicinsko osoblje u punom sastavu, tako da se to sve završava kako treba. Redovne aktivnosti idu svojim redovnim putem. Korone ima, ali na sreću ne u velikom obimu. Ne u velikom obimu i ne sa teškom kliničkom slikom. I ne sa teškom. To je ipak blaža klinička slika. Uglavnom, simptomi infekcije gornjih disernih puteva, blago povišena temperatura, kašalj, malaksalo, zapušen nos. Znači, jedna simptomatologija koja se očekuje i kod redovnih virusnih infekcija, tako da za sada ne postoji nikakva bojaznost. Ja moram da iskoristim prosto vaše prisustvo i da prokomentarišemo jednu stvar, s obzirom da je malo pre vašeg gostovanja zvala gospođa koju ja dobro jesam razumela, čini mi se dobro, ali bih voljela da možda i za one koji imaju primedbe na rad ili lekara ili sestara, da ukažemo na to da je Dom zdravlja otvoren za primedbe na račun rada svojih zaposlenih. Jer znam koliko vodite računa upravo o tome, tako da za sve one koji bi možda imali neku primedbu,
na račun nekog ko je zaposlen u domu zdravlja, postoji institucija koja se zove zaštitnik prava pacijenata. Da, zaštitnik prava pacijenata koji ne nalazi se u domu zdravlja, nego je u opštini i u gradskim strukturama, tako da se ta osoba isključivo bavi tom problematikom, mada instinktivno ljudi kada imaju primedbe dolaze kod direktora doma zdravlja, uvek ih primi neko, direktor ili neko od pomoćnika direktora, tako da apsolutno u situaciji su da iznesu sve primedbe koje imaju na dnevnom nivou, bude tu primedbi, ali imajući u vidu da dnevno dom zdravlja Niš uđe u dom zdravlja od 3 do 5.000 građana, desetak primedbi na dnevnom nivou, nekad je manje to, složit ćete se, stvarno nije mnogo, neka su te primedbe osnovane, neka su neosnovane, ali gledamo da i trude se svi zaposleni, pogotovo rukovodstvo, da se to ipak završi, da se reši ta problematika, da se razreši na, naravno, korist i zadovoljstvo naših sugrađana. Jasno. Negde ja znam i sećam se da smo pričali o tome da je bilo i u vreme korone i da jednostavno ljudi koji nisu, recimo, vakcinisani iz nekog razloga došli, da su pozivani, da se baš vodilo računa o tome da i oni koji su nezadovoljni imaju u svakom trenutku pristup i direktoru i rukovodstvu Doma zdravlja da bi mogli da iznesu to svoje nezadovoljstvo i primedbe. Tako je, tako je. Da ne bude, mislim, opet, da ne bude samo hvalimo, svi smo mi živi ljudi, na 5.000 ljudi koji uđu u dom zdravlja, desetak možda zaista i bude nezadovoljnih, kako rekli ste, neki su možda s pravom, neki nisu, ali jednostavno imaju mogućnost da jednostavno odreaguju ako nečim nisu zadovoljni. Tako je, tako je. Dobro, što se tiče onih redovnih aktivnosti i vaših akcija, u susret, približimo se pacijentima, pregledi u seoskim sredinama, je li to završeno? Tako je, ne, ide se i dalje i s akcijom približimo se pacijentima i naša akcija Otvorena vrata svake subote ide i dalje od 7 do 14 časova gde osim redovnih pregleda na koje su naši sugrađani navikli, na te skrininge, na rano otkrivanje raka debelog creva, skrining na kardiovaskularne bolesti, dijabetes, svake subote, recimo i ove subote radit će se dezintometrija, znači pregled na određivanje gustine, mineralne gustine kostiju, radit će se i mamografija. Znači, zavisno od interesovanja, uglavnom se i odmah uradi. Ukoliko je veći broj zainteresovanih, budu im zakazani pregledi, pošto su ipak ovo preglede koji zahtevaju neko vreme da se urade, tako da na dnevnom nivou prosto nemoguće je neograničeni broj pacijenata pregledati i uraditi, ali svima se zakaže pregled i svima bude urađen pregled. A ono što je važno da Dom zdravlja Niš priključio se akciji Ministarstva zdravlja. To je akcija i projekat u kojoj su uključena tri ministarstva. Ministarstvo prosvete, Ministarstvo sporta i Ministarstvo zdravlja. Projekat se zove Svako dete ima pravo da odrasta zdravo. Dom zdravlja Niš je se uključio, ekipe Doma zdravlja, i mi smo u ovom tom prvom krugu. Radit ćemo preventivne preglede, sistematske preglede deci u osnovnoj školi Ćele Kula, Dositej Obradović i građevinsko-tehničkoj školi Neimar. Od danas počinju sistematski pregledi dece u osnovnoj školi Dositej Obradović. Znači danas 24., 25. i 31. oktobra ekipe iz Odeljenja medicine sporta odlaze kod njih i rade se po instrukcijama koje su ova tri ministarstva i propisala. I naravno, ekipe medicine sporta stvarno ulažu veliki napor i veliki trud da osim redovnih aktivnosti koje imaju u svom odeljenju, u svom objektu, odlaze na teren i rade ove preglede, što je stvarno nesumnjivo velikog značaja kada su naša deca u pitanju, kada je njihova fizička aktivnost i pravilan rast i razvoj u pitanju.
To je pilot projekat koji je obuhvatio ne znam koliko škola u Srbiji, ali što se Niša tiče, to su upravo ove škole koje ste vi naveli, gde je povećan broj časova fizičkog vaspitanja nedeljno i negde se prosto prati i zdravstveno se prati, očekuju se benefiti, vidljivi benefiti po zdravlje i dobar psihofizički razvoj dece. Ukoliko taj projekat prođe onako kako se očekuje, onda se očekuje i uvođenje većeg broja časova fizičkog vaspitanja u svim školama u Srbiji. Zato i ste i pomenuli kao nezaobilazni faktor i Ministarstvo zdravlja i evo u ovom slučaju Dom zdravlja i sportsku medicinu, odeljenje sportske medicine kao faktor koji će pratiti upravo benefite koje očekujemo da će imati na psihofizički razvoj dece. Da ponovimo samo još jednom, 25. novembra ponovljena akcija, ajde kažem ponovljena još jedna akcija. Tako je, 25. novembra ponovljena akcija od 7 do 19 časova, to je Dom zdravlja Niš, centralni objekat, odeljenje za radiološku dijagnostiku, radit će se ultrazvučni pregledi štitne žlezde za osobe koje su uradili hormone u toku ove akcije, ali nisu stigli da urade i ultrazvučni pregled. Dovoljno je da dođu, da ponesu sa sobom ove laboratorijske analize i bit će im urađen i ultrazvučni pregled štitne žlezde. Hvala vam puno, doktorice, što ste gošća jutarnjeg programa. 9 sati i 19 minuta. Ja ne znam da li imamo Andrijanu i vremensku prognozu. Još uvek je ne vidim, ali dobro, onda možemo da pogledamo kako nas to vreme očekuje u narednim danima. Vidi se po nekima kako nas vreme očekuje. Dobro jutro.